I u narednim danima bit će kišovito vreme sa grmljavinom. Tragajući za odgovorom da li korišćenje mobilnog telefona u vreme grmljavine nosi rizike, naišli smo na protivrečne tvrdnje. Jedni kažu da je veliki rizik držati uz sebe uključen mobilni telefon, jer je on izvor elektromagnetnih talasa koji stvaraju put za atmosferski elektricitet. Drugi smatraju da nije mnogo opasan sam mobilni telefon, čije je zračenje uvećano jedino prilikom njegovog paljenja ili gašenja. Svi uređaji koji imaju bilo kakvu vrstu antena predstavljaju opasnost u vremenu grmljavine i da je najbolje isključiti i računare i telefone. Gašim telefon kad grmi. Znači vi znate da je to opasno? Da, ja ga gašim momentalno kad krene da grmi, telefon, kompjuter, to se gaši. Ne bi trebalo da ima opasnosti pošto mobilni telefon emituje elektromagnetske talase koji bi recimo bili slični talasima od grmljavine. Znači, pretpostavljam da bi trebalo da se odbijaju, a ne privlače. Marko Knjisa iz servisa UM&D je kategoričan. Uvek postoji opasnost. Opasnost se može sprečiti na nekoliko načina. Najbolje je isključiti mobilni aparat ili ti, pošto sad ovi pametni telefoni imaju taj avionski režim, onda ne šalje nikakve signale. Međutim, životne situacije su često nepredvidljive. Šta ako vam treba telefon, mobilni ili fiksni, a ne vreme traje? Sačekati, život je najpreči. A fiksni telefon je kud i kamo opasnije, pogotovo kada grmi kablo, a ima na sve strane, on udari jedan kabel, taj kabel može da razvuče, on je trin udar beskonačno, bukvalno rečeno, od baze pa skoro do krajnjeg korisnika. Imamo li u vidu primjer iz Zojkovica kod Nove Varoši, gde je nedavno od groma smrtno stradao muškarac star 40 godina, a pored njega je pronađen mobilni telefon, onda ova upozorenja treba shvatiti najozbiljnije –